Everybody get your fucking hands up. I pozdrav svima, Armijo. Dobrodošli u novi klip na kanalu Zlabo. Ovoga puta nije ništa dobro. Znači, igrao sam ladder, pokušavao. I nisam uspio da uđem u challenger. Delila me jedna pobjeda challengera. I ja sam odlučio, ljudi, da prestanem da igram Clash. Dosta je bilo, znači ne mogu više da gledam ove gluposti od igrice, znači ne mogu da verujem više. Kakvi mi dolaze protivnici, ono, dođe mi čovjek 13. level na kraju i dobijem. I meni je jako teško sada, ali ja neću više snimati Clash Royale. Jebika. Šta da se radi? Nema više poente igrati ovo, jer ja ne mogu ništa da uradim, bukvalno, znači meni takvi protivnici dolaze i ja se nerviram, evo dobio sam pritisak, sad morao sam da idem po šećer i vodu i evo, donosam vodu, znate vi da ja ne volim vodu. I tako, ljudi, šta vam kažem više, neću mnogo da dužim. A sam vas zajebo, a? Šalim se bre, vraćamo se jače nego idemo u novi napad na Challenger. Tako je bre, Armijo, najluđi smo na svetu i sve vas Zlabo vodi na jednu paštetu. Baaa!